Čuli smo se jutro, si dogovorili se ovde nađemo. Ovo je jedno od brojnih mesta gde vaši rade i koje ste tokom prepodneva obišli. Pa ajmo redom, najpre tu. Malo pre bio i Svilarov, kaže mi završavamo da pomenemo i njih, a kaže za ono lepo dolazi komunalac. Da, jeste, je bilo u planu da taj trotoar bude širi, međutim dogovorili smo se, mislim da se sad vidi da je to lepša varijanta, da stavimo jedan zeleni pojas i to radimo u ovom trenutku, znači sadi se ovde berberis i nicera ili tako nekako ovo zeleno, a berberis već znamo, to je onaj, ono bordo žbunje i odsejali smo travu, dakle to će biti za ovaj trenutak, a tamo negde krajem oktobra u novembru kada možemo da sadimo prvoredne sadnice, bit će tu i sadnja određenog broja stabala i ovdje na onom klubu tamo. Pretpostavljam, izvinite, da će tamo, evo da snimim, da će tamo biti trava, šta će biti tamo? Da, tamo je već je zasadljena trava, bit će također jedna zona od ovoga šiblja i drvoredne sadnice, tako da će biti drvored i ovdje jednim delom gde ima dovoljno šiblje i to ćemo, kažem, raditi posle, krajem oktobra, u novembru, kada može da ide ta sadnja, kao i puno sadnje koju ćemo pratiti. Ja se nadam, evo sad je najavljeno, da ćete dosta sadnje. Trebalo bi, nadam se, da direkciji krene sređivanje onog usenjaka, onog prostora između onih zgrada, pa će verovatno i tamo ostati nešto što mi trebamo uraditi, verovatno neka sadnja stabala, možda tako ukrasnog čiblja. Vi ste obezbedili dosta sadnica, uložen dosta para, svuda gde se krene, svuda, pa, svuda vaši radnici sad. Jeste, mi smo u ulici Lava Tolstoja bili prekjuče, ja mislim, smo došli onu sadnju, tamo je lovor višnja i fotinija, vrlo skupe sadnice i molba da ostanu tu gde su, to su sadnice od 300, 400, 500 dinara, dakle nije baš tako jeftino, a vrlo je gusta sadnja, tako da tamo ima negdje oko 130 sadnica, ovdje je još gušća sadnja, ovdje je negdje oko 400 ili 500, tako da sve to na kraju iskošta, ali dobro, lepota, da, sigurno. Nema cenu, jel tako? Upravo tako. Pestačke trepavice, da, šminke da. I tako dalje. To, ovo tamo preko puta rode, da ih ne reklamiramo mnogo. Vi ste posekli ono drveće staro koje da, videli koje smo kako. Moj otac. Hoće li nešto da nešto nadomestite? Da, to je ista priča. Dakle, sad u ovom trenutku sadimo ovu krsnu šiblje. Tamo vidio sam ovo nisko ste sadili. Lovor višnju i to može da ide tamo još. Uh-huh. Te sadnici idu još višlje. Evo da ne reklamiramo bjanku, ali svi koji su bili tamo znaju. Vidli su onaj lepi zeleni zid, to je upravo ta lovor višnja koju smo sadili u Vuka Pantilić i ona može da raste i preko 2 metra, poprilično visoko. Mi ćemo to usklađivati normalno sa time kako to tamo treba da izgleda, verovatno ne više od jednog metra. Da ne reklamiramo i Lidl, vidim i kod Lidla, video sam vaše radnike pre neki dan, stavili ste korpe za smeće, stavili ste klupe. Oni nisu to postavili, nema ni jedna klupa, nema, ja ne znam, Lidl je odlična firma, svakim časta, baš tako nešto nemaju i tamo nema ni jednog stabla. Eto, ja ću razgovarati sa njima da vidim ako dozvole da bar mi nešto nasadimo. To mi deluje prilično golo i onako sve u asfaltu. Da. Ali da završimo sa Lava Tolstoj, dakle ista je priča kao i ovde, negde krajem oktobra, početak novembra ide sadnje i tamo drvorednih sadnica, tamo bi trebalo, mislim, da bude 8 stabala, mi smo ostavili te prostore. Tamo je urađeni sistem zalivanja kap po kap, tako da će to sigurno postajati i biti prelepo. Ovde nismo uspeli zbog lošeg rasporeda, ali će, eto, još dva lepa pojasa i ovo će stvarno biti prelepo, vidjet ćete. Treba da bude i Ćiril i Metodija, stari onaj deo, isto prelepi, tamo je nasadjeno hiljade i hiljade sadnica. One još, evo, prva im je godina Josta Save, ali to će isto biti lep pojas, stari peti kongres. Tako da mi pokušavamo, trudimo se, želimo. Ako ćemo po ovom da ne reklamiramo, vidim da ste nešto sadili i kod onih čuvenih zelenih zgrada.
i tu je nešto sađeno, vidim. Zelene zgrade tamo, zeleni zapadni kej. A, zapadni, a, zelene. A, da, da. Tigrovom naselju je zeleni kroj. Da. Zelene zgrade. Ne, to su sadili oni oko zgrada, to je njihovo, to, da. To nismo radili. Mi dobro, ajde kad smo već tamo, kej ste počeli tamo sa te strane, kad nastavljate, to su me pitali, i kad ćete doći na našu istočnu stranu? Pa ja bi pre da idemo istočno, a da ne nastavimo odmah ovo, nego da uradimo i ovu istočnu, bar tako 200-250 metara. Ja sam to najavljivo, juče to pomenuo i na skupštini, obratio se gradonačelniku. Naša želja je da to radimo. Želi to i gradonačelnik, čekamo da vidimo kako će biti taj rebalans i da li će ga biti. Ova korona je dosta toga. Organizovat ćemo vam doček tamo kad dođete da radite. Da, slažem se, i to će se raditi, ali da li će sad ili na proleće, vidjet ćemo, zavisi od tog rebalansa, od punjenja budžeta. Juče ste čuli da to ide ipak malo slabije, kao što smo i mi izgubili nekih 20-ak, već možda miliona takvih budžeta. Ne treba tu mnogo para, mi ćemo to nekako pomoći, ali treba ipak tih 2-2,5 miliona za rasvetu, jer to se kupuju i ta kocka i rasveta. Ali vidjet ćemo, namjera je da se to radi, kao što ima puno namjera i za starački dom, i za hitnu pomoć, i za bolnicu, i škole. Spisak dugačak. No toga mi želimo, ali vidjet ćemo kako je sa parama. Moram da pohvalim, skoro svaki dan svratim na stadion. Ima tamo, vidim, još neko od ovih ljudi je došao, nikad bolji teren nije bio. Održavaju ga fenomenalno i vidim tamo ste još neke stvari radili. Tako da... A šta je sa rezultatima? Teren, a rezultati, to vi i ja ne dajemo golove, ali ono što mi pokušamo, to je da afirmišemo. Filip Tolić pobedio. Evo sutra ćemo pobedimo jer se teren sredili. Da, šišate ga na jedinicu ili na dvojku. Filip Tolić je povređen i... Neće moći da igra. Pitat ćemo tatu kako je to. Da, mi smo sad uzeli još jednu baš pravu Štil kosačicu. Dakle, Štil je kupio ih u Svarnu i ne znam tamo razne firme, ali Štil je Štil, sad je pravi Štil i ona je sada tamo. I nije jeftina, mogu vam reći, ne, mislim da je 620.000. Bravo. Kosi izvanredno, radnici održavaju, trude se, tereni su stvarno lepi. Stvarno su lepi. A igra će valjda da dođe od petka protiv Vranja. To ćemo da vidimo sutra. Vranje je sada slabo, ali su prema nama malo onako ljutiti. Ne mogu da ne, uvek nađem neku zamerku. Ajde, ne znam da li se vratio Makedonac. Da, ajde promenite one prskalice, one su moje godište tamo. Odavno su na terenu. Pa kad promenimo vas, onda ćemo i prskalice. A, mene nećete skoro. Ćemo menjati zajedno. Ne, šalu na stranu. Pa treba, bilo je tu i priče da stavimo one ispod, iz zemlje. Bravo, to da. Je negde oko 20.000 eura i sve mi to znamo, ali zna deda šta voli unuk, ali nema deda dovoljno para. Tako da je sve to vezano za neke novce, ali dobro, i sa ovim takvim starim prskalicama, stari oni su prelepi. Jeste to malo veće opterećenje radnicima da stalno to nose, donose, prenose levo, desno, ali bit će, evo. Ovaj kej ovde tradicionalni, je tu nešto koji? Lome ponekad drveće, ima neki saobraćeni znaci su ponovo polomljeni, pošaljite malo nek prođu. Stalna događanja. E, još nešto, one... To je odomaćena stvar. Evo da vam kažem, rekla mi jedna žena da dolazi neki čovek koji tamo blizu stanuje, uveče u 11 sati i vadi kocke. Pa puno je na keju, to smo pričali i u utorak na kolegijumu, puno je povađeno. Mi smo, čini mi se, pre 20-ak dana išli da jedan deo vratimo. Sad kažu da ima opet negde možda i 2 kvadrata. Uskoro nećemo imati tih kocki, to su još neke male zalihe od onoga, pa nećemo ni moći da ih vratimo. Tako da opet šta, molba, nemojte. Da. I to je jedna molba koja ode, a... I za kraj, juče ste ništa. Imali dobar nastup na sednici Skupštine, neki utisak, to što ste vi pričali, vi i ja smo uradili mnogo ranije, ali niko nije imao ono što sam uočio, da niko iz opozicije nije imao šta da zameri javnim preuzećima, što je dobro. Pa dobro, ja gledam malo drugačije. Ako nemate šta da zamerite, onda nađite šta da pohvalite. Dakle, nije... Nešto je dobro, je ruku na srcu. Nije bavljanje politikom, samo kritikovati, tako nalaziti je greške, onu dlaku u jajetu o kojoj smo pričali, ja i vi, odnosno vi i ja. Da.
nekad i pohvalite. Zašto? Ja dok sam bio odbornik i sada kad nisam, pričao sam stalno da su javna preduzeća obaveze jednih i drugih i pozicija i opozicija. Nije opozicija tu da bi rušila javna preduzeća, da bi širila loš glas, pripomogne Pirot je zajednički. Naš poziv, ja sam im rekao više puta to, naš poziv je stalno otvoren. Svako ko ima dobru nameru, dobru ideju, dođe do komunalca, popije kafu, ispričamo puno od toga, ako je moguće radimo, ako ne odložimo za narednu godinu. Dakle, svi su dobro došli sa dobrim idejama, a kažem, eto, ako nema šta da se kritikuje, neka se pohvali, mi se ne bi ljutili da nas ako mogu tako da ispade nazovem... samo na svi, hvalite, a svi... Da, ne bi bilo dobro samo da hvalimo. Ako mogu da ga svedem pod tekuće održavanje, uvek kad prođem neki od parkova, nešto se radi, zaliva, kosi... Da, pa to je redovno, to je normalno, to je svakodnevni posao. Evo i to, hvalim. Mi smo, to je ono što sam pričao, veliki broj parkova, smo iz neke druge, treće zone, ili kako ga mi zovemo, ranga nekog, prebacili u prvi rang. A to znači upravo to, svakodnevno tretiranje, svakodnevno košenje, zalivanje, sadnja cvetnog rasada, dok se ova druga i treća kategorija onako, ponekad tu ima, znači u tim parkovima druga, treća, nema vode, nema zalivanja. To zalivamo onako sa cisternama, malo mučno i teško, ali ovo je najnovije. Samo još dve stvari, možemo ceo dan da razgovaramo. To znaju ljudi koji imaju travnjak. Da. Ko ima travnjak, makar 100 kvadrata, zna kolika je obaveza oko travnjaka. Travnjak izgleda lepo, ali je živa muka kao lepa žena, pa onda... Da. Ovaj bude, da. Ja se to ne razumem. Bude u očima mnogih. Da li vaš je... Jesto, kako se zvaš? Vaš radnik... Jeste sa svojom ekipom. Jesko sa svojom ekipom. Obilaze Staru planinu i dalje. Pa već je to se namanjilo dosta. Otišli Beograđani, pod navodnicima. Da, već se to namanjilo dosta, s tim što... To jeste malo složenija priča, dakle mi smo tu gde je put, gde, mada vi kažete da i pored puta ima, ali ima kontejnera, pa ajde, možete da odložite i tu gde da odete malo dalje pa da odložite u kontejner. Problem je taj kamen, kozji, kakav je reći, ja nisam znao da gore ima bezbroj ljudi. I vi tamo pešice, vi ste pisali da idete 4 km, 4,5 koliko pešice, dakle mi tu ne možemo skupljati. Upravo nema tako. Mehanizacije, nema ovoga, nema, tako da to verovatno će šumsko ili neko, ali nije baš tako jednostavno, treba tu napraviti I posljednja tema za danas, čekao sam vas problem. Ovde, došli ste u zakazano vreme, bili ste na groblju. Ima primetbi za groblje, sad mogu ja podelim tako. Ovo što ste vi krenuli, ovo novo groblje u Pazaru, a ovo moj sroditelj tamo sahranjeni, nažalost, godinama, decenijama idem tamo. Može tu nešto da se uradi? Pa vrlo teško. Vrlo teško, pre svega na Pazarskom gore. Da, na Pazarskom pre svega. Ljudi su tražili da ljudi s pravom negoduju. Ima dosta toga tako što... Tako je, vrlo teško. A i mi sami moramo da sredimo grobove. Raspored gde nema staza, jeste. Ide se preko grobova, sve to znamo. Neplanski urađeno. Tu i gde ima nekih malih staza, teško je zaraditi. Dakle, nema mehanizacije, ne može ništa, to sve moramo ručno. Tako da nije jednostavno. Mi smo probali onu levu stranu koja je uređenija da... I da. Tu smo pre 15 dobro, godina tu je bolje, da, radili ovo, one staze koje su već sada također propali, već su i one za neki rad. A ovde ponekad negdje stavimo neku rizu, nešto, ali... Tu treba velike zahvat. Treba, ne kažem da ne, ali je malo teži posao i gore smo planirali, valjda će naredne godine biti asfaltiranje te srednje staze, da se barona malo osvjeti. To je otprilike to. Znate kako se kaže, kako poštujemo pokojnike, evo ih vaši, idu da zalivaju, to će ovo sad. Gospodine Toliću, ispunili ste uslov, 15 minuta razgovaramo, ovo će prvo biti aktuelnosti, danas objavljujemo odmah, a od sutra ćemo malo u detalji. Ima nešto što vas nisam pitao? Od aktivnosti? Pa dobro, mi smo tu. E, ulična rasveta. Radimo svakodnevne koje ne pominjamo, a to je ogroman posao. No. Sređujemo jedan plato, sad sam i tu bio ovde na Narodnoj pijaci, oko naše upravne zgrade, eto to nismo postigli 10 godina već, tako da tu hoćemo da neki
prostor sredimo, da se asfaltira, da napravimo parking mesta za naše radnike, za naša vozila. Tu su nam trenutno... Dobro, pomenuli ste tu robnu. A za nekih 7-8-10 dana krećemo izradu grobnih mesta, dakle celi mesec ćemo raditi. Dobro, šta bi s tom robnom pijacom? Tamo više niko ne ide. Gde? Ova robna pijaca ili buvljak? Pa vrlo malo, da. Pa pošto je ovde ispred ona divlja pijaca koju niko ne... Ne vidi, ispada. U Tijabori se prodaje na... Da su oni prešli ovde jedan deo. Evo tu. Tako da je... Pa i na trotuaru dole u Tijabori. Pijaca je zamrla, šteta što je tako, ali šta da radimo. Dobro, neću više, ima još pitanja. Vidjet ćemo se ponovo. Hvala.